Zdravo ljudi, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću vam pokazati kako možete da napravite veoma brze i meke fritule. Bez kvasca, bez čekanja da testo naraste, a vidite i sami kakav je ishod. Ovdje možete pročitati sve potrebne sastojke za njihovu pripremu. Dakle, od par osnovnih namirnica napravit ćete veoma ukusno jelo. Za sam početak ćemo da umutimo 2 jajeta, a potom ćemo dodati i ostale sastojke. Volim ove recepte gdje ne praljate mnogo sudova, gdje ne čekate da testo naraste, gdje možete gotov obrok, doručak, večeru imati na stolu za svega pola sata. Ove fritule se veoma brzo i prave i prže, tako da kada se izveštite neće vam trebati čak ni pola sata za njihovu pripremu. Kada smo dobro umutili 2 jajeta, dodat ćemo i ostale sastojke. Redosled zaista nije važan. Ja ću prvo dodati 200 g brašna, belo brašno tip 400, dodajem 5 g praška za pecivo, odnosno pola kesice, dodajem 1/3 kašičice soli i 1 kašičicu šećera. To nam je za neutralno testo, jer ove fritule možete jesti i slatke i slane. Sada ulivam tačno 200 ml jogurta i mutim tako da sve lepo sjedinim, da razbijem grudvice od brašna i napravim veoma glatku smesu. Testo i treba biti retko, nemojte da vas zbuni. Evo vidite otprilike kako mogu čak njim i da pišem. To je ta neka gustina. I sada stavljamo da nam se ulje dobro zagreje, a potom ćemo i pržiti fritule. Ja sam sada stavila mrvicu brašna samo da provjerim da li mi je ulje dovoljno zagrejano. Kada vidim da polako kreće da peni oko brašna, čim spustim, to je to. Kratko zagrejem kašičicu i nauljim, a zatim samo ovako izvadim smesu i izlijem u vruće ulje. Prvih par komada će ovako samo skliznuti samo sa kašičice, a poslije možete i smaknuti rukom u ulje, prstom. Vidjet ćete već i sami na snimku. Stavljamo onoliko koliko mesta ima. Nemojte štediti na ulju u kome pržite fritule, zato što njima treba ulja da bi mogle da se prže, a ne da se ne zalepe za dno, ali da bi mogle da se formiraju i da poprime taj loptasti oblik. Sad ukoliko je ulje dovoljno duboko, fritule će vam se čak i same okretati. Ukoliko ne, vi im pomozite nekom viljuškom ili spatulicom. Nakon minut 2 vidjet ćete već sa strane vi po boji kada je vrijeme da ih okrenete. Okrećemo na drugu stranu. I kada i donja strana dobije tu neku zlatnu bronzanu boju, vadimo ih na kuhinski ubrus i nastavljamo prženje. Ukoliko želite veće fritule, možete koristiti veliku kašiku,
Nama su ovako male veoma simpatične, bukvalno su nam kao zalogajčići. Kašičicu ne morate svaki put natapati u ulje, možete i ne morate. Ja ovdje sada jesam, to je uzela sam novu kašičicu, pa sam nju potopila u ulje, ali inače koristim sve vrijeme jednu i kao što sam rekla prstom svučem. To je to što se naših fritulica tiče, biće veoma mekane i kada se ohlade. Nadam se da vam se recept dopao, ukoliko jeste lajkujte, komentarišite i nadam se da ćete ih isprobati i javiti mi utiske. Prijetno!